Božo, dođi. Boji se da se ne bi potuko. Jebi ga. Bela. Ne mogu ja to više, meni je to pum. Aj, među pinčeve. Bela, nađi. Bela. Bela. Ana, ustani se. Bela. Ovo ne može sad 2 sata. Neka, nek sam ti. Pa treba to dići na YouTube, nije to sam tako. Ma ne. Bela. Joj. Bela. Krmača malo. Dođi mama ti isto. Ajde ti dođi tamo iza, ti budi tu, da te se vidi. Pa da. Mala. Šta je ti čudovište jedno?